povređena kija. Luna dobila poklon od slobenih roditelja. Evo kako je reagovala. Luna Đogani danas je proslavila svoj 22. rođendan u realitiju koji obara sve granice gledanosti. Nju je dočekalo veliko iznenađenje i pokloni od dragih osoba, a između ostalog dobila je i tortu i čestitku od slobenih roditelja Draginje i Dušana. U trenutku dok je čitala njihovu čestitku, Luna je bila vidno uzbuđena i zahvalila im se na lepim rečima i torti. Ali nekome nije bilo baš pravo. Naime, Kristina Kija Kockar, Slobina još uvijek zakonita supruga, nije bila presrećna kad je vidjela da je njena suparnica dobila poklon od Slobinih roditelja, pa je imala veoma ozbiljan izgled lica pokušavajući da izgleda nasmešeno. Očigledno je da Kiji nije bilo nimalo prijatno.